Učenici gimnazije Josip Pančić osvetlali su obraz Bajinoj bašti pobedivši na projektu Svetionik znanja u konkurenciji 15 gradova iz cele Srbije. Mi smo uspeli da budemo najbolji i da odradimo skoro pa savršeno što se može videti po našim bodovima. Imali smo 199,2 od 200 bodova. Mi želimo da posadimo zelenilo od našom glavnom ulicom do gradske plaže, čime ćemo da postaknemo, napravimo veći hlad i postaknemo ljude da šetaju. Želimo da napravimo aplikaciju jer je to inovativan način da pokrenemo mlade ljude i naše vršnjake da se uključe u projekat koji će biti putem aplikacije za brojanje koraka. Pa naša glavna grupa projekta je srednjoškolci i smatramo da najviše koriste društvene mreže, kao što je Instagram, gde se nalazi naša stranica, baš taj korak. Budžet koji smo dobili od strane organizacije ćemo iskoristiti za realizaciju samog projekta. U to spada kupovina samih parkinga, sadnica, materijal za radionice. Pored timskog rada, ni mentorska pomoć nije izostala od osmišljavanja ideja do pripreme projekata koji mogu unaprediti lokalnu zajednicu. Naša je želja da vratimo te mlade. Da bi vratili te mlade, mi moramo da čujemo njihov glas, koje su njihove želje, koje su njihove potrebe. Tu je Kancelarija za mlade, taj kanal, ta spona između opštine i mladih. Oni utiču na planiranje naših investicija i budžeta, tako da moramo za iduću godinu upravo predvideti pozicije na koji način možemo olakšati ovako mladim i pametnim ljudima da mogu da odlaze, da prezentuju svoje projekte, da opredelimo sredstva za prva mesta u Srbiji na raznim takmičenjima i tako dalje. I to je, verujte, pravo ulaganje i jedna od najlepših, da kažem, i najboljih investicija. Projekat Svetionik znanje se sprovodi uz finansijsku podršku Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. Pobednički projekat Bašta i korak biće realizovan u Bajinoj bašti, jer mladi iz ove opštine upravo na ovaj način biraju kako će njihova sredina izgledati.